Kako da pronađete posao u Srbiji? Pitanje je od $1.000.000 za 25% mladih, koliko ih je zvanično nezaposleno. A kakve kandidate zapravo traže poslodavci? Budući zaposleni je najvažnije da ima dobru volju i da želi da radi. Idealni kandidat je bilo potrebno da je uporan i vredan, da je spreman za dosta da uči, da odvoji neko vreme koje je potrebno, svaki posao je potrebno neko vreme za usavršavanje. I sa i bez iskustva, svi su dobro došli da probaju. Pružamo veliku šansu i onima koji imaju iskustva, a takođe i onima koji dolaze odmah posle fakulteta, takođe dajemo šansu i kandidatima koji su još uvek na studijama. Software developere, QA-eve, odnosno testere softvera, takođe za product ownere, project menadžere. Znači, ne treba da brinete što ste bez iskustva. Šansa za posao ipak postoji. Prvi korak je CV, koji nas nikom tokom školovanja nije učio da pišemo. Na šta to padaju poslodavci? U tom CV-u treba pre svega da opišu posao koji su radili ili nešto što su radili u okviru svog studentskog života, ali sa stanovišta postignuća. Dakle, šta su oni, koji su rezultat postigli, a ne koju su funkciju imali. Tako da ne treba da bude opširan CV, ali treba da se vidi da je ta neka osoba postigla neki određeni rezultat. Treba da bude uredno napisan. Ja kažem da je dobro da se stavi fotografija, nije obavezna i treba da obavezno u biografiji stoji validan e-mail i validan mobilni telefon. Budite pristojno obučeni, budete onako nasmejani, nemojte da budete negativni i posao će vas naći. CV je negde, da kažemo, ulaznica, odnosno negde prilika da kandidat u kratkim crtama predstavi šta je ono što on zna, šta je ono što očekuje, šta je do sada radio, a naravno razgovor je nešto drugo, odnosno prilika da malo negde u širem kontekstu pokaže i kakav je kao osoba i koje su neka njegove očekivanja i da pokaže naravno sve druge kompetence koje su važne za datu poziciju. A ko to ima najviše šanse da se zaposli? Informaciono-komunikacijne tehnologije, neka predviđenja su da 70% poslova u bliskoj budućnosti će biti vezano za upravljanje procesima putem, odnosno uz korišćenje informaciono-komunikacijnih tehnologija. Najteže do posla oni čije grane industrije su urušene. Mislim, recimo tekstilna industrija. Najviše poslova ima i u oblastima trgovine, prodaje, računovodstvo, mašinstvo i elektronici. A najmanje potrebni radnici su fakturista, operativac u marketing službi, supervizor prodaje, fizički radnik, operator na računaru. Mladi se nadaju na sajmu naravno da vide raznolikost ponude poslova i naravno da mogu da se zaposle u ovim ovako teškim vremenima. U finansijama i bankarstvu. Da, jeste, zašto sam više u PTT školu. Nije uopšte teško, potrebno je samo volja za to. Komercijala i tako, neki tehnika. Postoje ljudi koji hoće da rade, ali ne mogu da nađu, pazite, adekvatan posao. Mogu da nađu posao, ali adekvatan posao za svoju struku ne mogu da nađu. I postoje ljudi koji mole Boga da ne rade. Savet je i da se pažnja posveti neformalnom obrazovanju, a od sredstava borbe za posao glavni su strpljivost i upornost.